Medijska scena Srbije je u odnosu na sve ono što ja pamtim svih ovih decenija unazad nešto do sada neviđeno. Znači, prosto stiče se utisak da novinarstvo nikada nije bilo u gorem položaju, da nikada više nismo bili poniženi i da nikada nije postojala ta težnja jača da se kontroliše bukvalno svaki glas. Dakle, prosto je nedozvoljivo da postoji bilo kakav drugačiji glas od onog koji diktiraju centri moći u ovoj zemlji. Niška gradonačelnica Dragana Sotirovski, ja mislim da je otišla korak dalje u odnosu na sve svoje kolege iz drugih gradova, koji bar, eto, tu i tamo se kao trude da prikriju da postoji animozitet prema određenim medijima. Dakle, ona je otišla korak dalje, time što je, kao što ja mislim to već i poznato i mnogi su to preneli, izjavila nedavno da je na nivou grada doneta odluka da oni neće davati odgovore onim medijima koji te njihove odgovore, odnosno izjave, komentarišu. Poznat je naravno i ovaj slučaj sa našim kolegama iz Južnih vesti koji su doživeli da se napravi taj jedan fantomski sajt, da kažemo lažni sajt koji potpuno liči na njihov i koji evidentno služi samo za to da se putem njega diskredituju prave Južne vesti koje su uticajne i da se, što je sad posebno ovako izraženo, vrši napad i diskreditacija glavne odgovorne urednice Gordane Bjeletić. Sve to čini nas veoma nespokojnim. City Smart Radio je nedavno pravio tribinu u znak podrške i kolegama sa Južnih vesti, ali i kolegama sa Juga Srbije, iz Jug presa i Info Vranjskih, koji su se suočili sa slep tužbama. I meni je jako bolno to što, recimo, na tu našu tribinu, koja se održavala ovde u našem prostoru, u našem malom medijskom skloništu, zapravo su došli uglavnom samo izveštači, reporteri nekih nacionalnih medija, od lokalnih medija gotovo niko. Gotovo uvek kada su tako neke, da ih nazovemo pipave stvari, gde možemo da se zamerimo eventualno lokalnim vlastima, izostaće u potpunosti, znači, prisustvo drugih lokalnih medija. Dakle, uglavnom dođu Južne vesti, City Smart Radio i medija i Reform centar. Svi ostali praktično se ponašaju kao da se to ne dešava, jer to je sigurno to. Dakle, izostaje ta jedna solidarnost. To je ono što je suština ovoga što ja kažem. Nekako mi je krivo što uvek prođe nezapaženo taj ogromni jedan, dakle, kriminal koji se već, evo, ne znam, 5 godina sprovodi ovde u našem gradu, gde imamo tu jednu ludačku podelu para, ove godine 69 miliona, praktično završilo gotovo u totalu u džepovima vlasnika medija bliskih Srpskoj naprednoj stranci. Negde je vreme da radimo svi zajedno, mi, nevladin sektor, da svi zajedno radimo na tome da pobudimo nekako društvenu zajednicu, građane, da i oni sami stanu iza medija koji im pružaju informacije. Znači, dok se to ne bude dogodilo, ja nisam optimistična da će se neke stvari promeniti. Ovako razjedinjeni, ovako svako na svoju stranu, ovako iscrpljeni i psihički i financijski i svakojako mi zapravo nemamo šansu da preživimo. Znači, prosto je potrebno da se ponovo udružujemo i umrežavamo.